Pođi sa mnom da očistim ulicu. Jesi rekao nekad? Ne, ti znaš da staneš CT, da igraš Ritik i da prijavljaš izašli iz ulici, izašli iz kuće. I šta se dešava? Dešava se da nas jašu vam u džungli kolektoru, zato što ti, vrate, ne znaš šta da uradiš. Pokrenuo sam lavinu, braću, pokrenuo sam lavinu. Sad ćemo svi da komentarišemo kako igra i na kraju ima da se raspadne stak. Gledaj sad, lavina. Nije to samo na miražu, to je i na... Znači, kažem, upravo je dek. Upravo je dek. Sad ja se rendam, ali... To pokušavam, brate, sa svim ljudima koji igram, evo, već 3 godine, brate, vodim, pričam. I ljudi misle da ja, brate, pričam mnogo i da nameštam ljudi da igraju, brate, ne znam, kao roboti. Ali nije poenta u tome, brate. Poenta je da ako ne igrate kao roboti, vi ne znate da igrate drugačije. Vi onda radite solo i diltujete druge ljude koji i ole znaju te neke stvari. Pravo si, da. Ja sam stvarno odustao, prvo što ja više ne mogu, ono, prvo sam, ja ne mogu da podnesem, ono, i onda pokušavam, brate, da u sebi sve to zadržim, ali teško je, brate. A posebna stvar je to što smo spori mnogo, za bilo šta. Treba da teraš ljude da šire, da se krenu, da krenu. Vi onaj klač, brate, 2 na 2. Čekaj. Ukolno u prve 2 sekunde vidi koliko vi znate, brate. Prvo vaša kretnja, vi uopšte ne gledate gde je vaš saigrač, šta treba da uradite. To se rutinski rešava, znaš da je CT, odmah, taj lik štiva bomba, odmah proziva. Idi u B, brate. Gledaš Remi i ovdje, znaš da je B, ali na kraju, brate, će znači pustiti kratko, brate. Na 15 sekundi. Lik za to vreme ima, brate, da odu pustiti da uhvati kros. Problem je mi rad, problem je ne znam.